Prošlo leto, bate, navatam ja nekakvu sponzorušu, gospodjetina. Ajde na tamo na ovamo. Mislim, to kombinacije preko Facebooka ovo što imam. Obava tamo nekakva vaspitačica kakva li, kako li ona vaspitava decu jebamlija. Kaj, bate, zakazujem ja sastanak da izađemo sutra da idemo na kafu. Kur moj, bate, neće na kafu. Da ga vodim negdje u restoran. Važi, kajem sad, sredi se ti full pod šminku, onako da budeš sve štikle, aljinu, znači top da budeš. I u 12 sata, bato, ću dođem na trošarinu da te priberem. Dobro. Sredila se pecka, bato. Puca, bate, šminka, puder, malterisala se cela u pečku materinu. Faca ko se ne vidi od puder i od ovo. A ono babče 45 plus, bato, klimak ga udario u pečku materinu. A, dobar dan, drago mi je, ja sam Suzana. Drago mi je, ja sam Sale. Pogleda me, ja sam u šorci, u papuče i u majicu, bate. Ona se sredila. A zašto se vi, gospodine, niste doterali? Rekao, sestro, ima sam defeke, nisam mogu, morao sam stignuti da neve s tebe na sastanak. Hoćeš, rekao, da idemo kući da se presvučem. A ne. Ona se plašila, će go prcam kod mene, bate. Ma jak, ne uklapa se tuk ništa. Pa dobro, gde ćemo da idem? Okrenem ja kola, bato, i kod Rajka u pekaru dole. Da ko samo burek, me, bate. Šta je ovo? Kažem, šta je, baga? Jesi tela da idemo? Sam te doveo na najbolji burek u Niš, bate. I to investicije, be. 230 dinara, be, četvrtina, be, bate. Najskuplji burek u Niš sam go doveo, be. U elitnom pekaru, be, bato, da ručamo burek, da kusamo. Lele, bate. I od dupe, i vrst dupe, i majku, i tetku, i brata, i sve po spisak. Pa pederu, pa mama u tjebemo. Čega, be, što me psuje, be, šta si tela da dođemo, došli smo. Bate, okrenu se, oni pekari go gledaju, smeju se. Ona žena obukla štekle 15-ice, namalterisala se crne šljokice. Aljina ubavo izgleda, ne mogu da kažem, i veška. Naljuti se žena i si otide. I posle kažu, žene ne možda ugodimo. Pa te koje sam loše uradio. Sam te da go izvedem u ovo, da jedemo burek, da ispijemo jogurt, da go vodim posle na kafu, ili, pa bolje kod mene, vem ga. Mogu da ga isčukam ubavo, popije kafu, dobije sokčiće, si go vrnem posle. Ja u pičku mat, ne, bebato, treba da idemo tamo, da idemo, ne znam koje, ne znamo. Pa vodi ti mene na butan, ti ga majke bag. Ja ne sam bankomat i bagatu. I sad svaka šuša koja se uvati za mene, ajde na večeru, bato, 50 evra. Pa 50 evra nesam video, bebate, otkako sam ukrao djoku ciganina, bate, kad sam god džepario zadnji put je bagat. To za mene investicija, be, begave. 50 evra na kupi, ja treba da gi dam tamo za neku kurvu, bebate. Ne, bebate, ne može to tako je. Motam cigare, pošim batove od pijaca. Kad zapalim, bato, uši mi mrdaju, znači uši mi mrdaju pičku materinu. Ili je mokar, ili smrde, ili ga vlaga uvatila. Znači ću dobijem konjuktivitis od njega u pičku materinu. Notrve mi se navuklo, bate, ko da sam vukao kokain. 10 godina je baga, ono uši mi porasli onako klempavi uši imam, kad povučem dim, bato, ono postavljam ko gremlin u pičku materinu. Kupim ce kafu da pijem, ona miriše na brašnove, bate. Došla ja pijem samo grand kafu, pa pijem ja kuririgu, ti kupim baga 50 dinara poskupa nego od onu, je baga išao sam kilometar i po za 20 dinara, bato, peški da kupim pojeftinu kafu, ti me prca sad nećeš ovo. Ajde, be, u naše vreme, majka kad mi da vodenicu da vrtim kafu, be, brate, ruke mi otpadnu za 2 kafe dok izvrtim onu kafu nekakvu Brazilija ili kakva beše. I sad, bato, sve žene izvoljaju i kaže, hajde da se ženiš. Koje, be, otkačio sam se, bate, koji kur, neću, be. Šta će mi to? Ne treba. Mislim, lepo je da imaš čovjeka da te voli, da te ovo, da te ono,
Ама, бато, sve će da plaće. Nema plaćanja, bе, sestro. Mora da radiš, bе, mora da... Pa ja li ću te čuvam kući za džabe, bak. Umem ja i da kuvam i da perem i da čistim. Sve si radim sam, je, bak. Što će mi daš pečko jedan put u nedelju dana, ja treba te trpim kući da te ranim, pa rani ti mene, bak. Drugo je manje više prošlo, bak, koji moj. Đoka, ba, te treba stimulacija da se digne, treba ovaj, treba onaj. Nema ništa, znači, da ga jebem. I tako